nalazi u Šapcu. Počela je utakmica, zapravo derbi, meč 23. kola Super Lige Sportsma i UBA Lige između domaće ekipe IVA i tima Partizana. Za ekipu IVE sa brojem 6 Radović, 8 Mišel Lazarević, 9 Grušanović. Pa kaži, nemoj da, da nema. Pa gdje si nikad? O, gdje si Miloše? Hajde se. Grušanović, kapiten ekipe, najstariji je u svojoj ekipi, 33 godine. Lep potez, još lepši pogodak Grušanovića. Mikane, tvoja karijera je unikatna po tome što je pod jedan trajala koliko je trajala, 32 godine, a druga što si bio toliko usko vezan za rodni kraj. I većinu od tih 32, 28 godina otprilike si igrao okolo Šapca. Po Bačva, pa zavičajno mesto, okružen planinom Cer, Drino, Savom. To voli Mačvu, nema šta. Dobić upali ljubi, mogu se. Pa dobro. Nisam igrao dobro. Nisi, da. I ovo. A, kakav zvuk? A, to je lepše kad se čuje mrežica. Posebno kad je prazna hala, jel? Pa daj, samo škripe i mrežice, ne? Kad si već igrao? 45. 6. tako? 8. 48. 8. Yes, 2010. sam prekinuo u Šapcu, završio. A sam igrao od regionalne lige do prve lige u Staroj Jugoslaviji. Znači, sve sam lige prošao. Znači, regionalna, druga srpska, prva srpska, druga liga, B liga i prva liga Staroj Jugoslaviji. Sve sam igrao. Od nule? Od nule sam krenuo, jeste, od beton lige, što rekli pre. Kako bi sada sebe opisao da moraš drugima da objasniš kakav je igrač bio Mikan Grušanović, a nemaš njim? Pa, čuj, moja je prva igra bila dobra sa leđima. Znači, to sam imao naskok u neku reket koji su svi znali šta radim, a niko nije mogao da me ne parira. Grušanović. Grušanović i Koturović, Grušanović. Ti si dva puta bio MVP, dva puta si bio prvi strelac, tada jake ligi. Šta si to radio toliko bolje pa nisu mogli da te sačuvaju? Pa ne znam ja šta sam radio, svi su znali šta radim. Ali nisu znali kako. Ali ne znam šta sam radio, radio sam sve normalno, svaku utakmicu, sve isto. Šubrilo, Grušanović, lep pogledak Grušanović, zaista efektno. Sada lep pogledak Grušanovića. Grušanović. Prva ljubav mi je bila fudbal. Znači, tu sam i počeo u rodnom mestu, u selu, u Klenju. Igrao za kadete, posle za omladince, junior je kako već. Sa 16 godina počeo sam da igram za seniorsku ekipu. I po završetku 8. razreda, gde sam bio četvrti u odeljenju, na letnjem raspustu, znači, uzrastao sam 18 cm. Kad sam izrastao na 202 cm, znači to je retkost u Mačvi da ima tako visokih ljudi. U Bogatiću su osnovali košarkaški klub, zvali me da igram i ja sam pristao i tad sam i počeo prvi put da treniram. Pre toga sam igrao kod mene u selu, u školskom dvorištu, znači non stop, po ceo dan. Da je sport i košarka bila dosta razvijena i ovako je u selima. Evo, ti si igrao tri sporta. Pa kako i nije sve bilo? Sve ste imali, fudbalski klub ovde. Bio je futbalski, košarkaški, sve smo imali, šahovski, ne znam nije što se jeste, ali se smanjilo selo. Klenje je blizu, pre 80. godina blizu 5000 stanovnika, sad ima ispod 3000. Da ni izumire, a i deca sve više odlaze. Znači, pre je bilo mnogo, sećam se, letnji raspust, kad je ne možeš da uđeš u školsko dvorište posle 17 času, ako dođeš, to je puno i na košarci, na futbolu, nemaš mesta više da igraš. I posle raspada Jugoslavije, stalno su bili novinski navodi Grušanović 30, Grušanović 35, Grušanović 30, Grušanović 35, 40 i tako su poeni išli. Mutu Nikolića su stalno pitali zašto ovaj čovjek ne dođe u Partizan. A Muta Nikolić je rekao, meni je Mikan rekao da mu je deda ostavio njivu i da on ne želi da ide. Što je nama zvučalo u to vreme? Dobro, to su priče. Ima tu svega, ima IMT mi dao traktor, ja nisam hteo, ima svega, ali jedini pravi poziv koji sam imao, to sam imao od Crvene zvezde kad sam bio u Čačku. Međutim, sutra kad sam ustao, javili su mi da dolazim u Čačak, da se vratim. Šta je bilo?
Ja sam kasnije čuo da je nešto politički i da sam morao da ostanem u Čačku. Ali dobro, sve jedno, jako si privržen rodnome kraju. Pa jesam, kako nisam. Pa za 20 godina sam igrao u Šabcu. Moram da kažem da sam imao čovjeka koji je verovao u mene, pokojnog Stepandića, i ja sam to sve vraćao kroz igru. Slijep je bio jedan veliki bojem. Svi su ga poznavali i svima je pomogao. Kogod ga je tražio neku uslugu, on je uradio to. Plus, voleo je kafane, voleo da se druži. I 100 puta mi je rekao, i ja sam s njim normalno provodili skoro po ceo dan, pre podne trening, pospodne, između kafica, piće, ono ovo. Ali uvek mi je govorio, Mihane, družba je družba, služba je služba. Znači, u kafani, u kafiću, jedno, na terenu, on je gazda, znači šta on kaže, tako se radi. I nije mu nikad bilo teško da sedne u kola, dođe u Beograd, da gleda utakmicu, da sedne, ne znam, bilo gde, da ode na neki seminar, da sve, vole uvek da napreduje. Zato je takav i bio i zato i podigao tu šabačku košarku zajedno sam. Pa čekaj, znači ti si igrao prvu ligu, igrao si sve lige Jugoslavije, igrao si prvu ligu SR Jugoslavije, igrao si prvu ligu Srbije i Crne Gore, da. I Srbije na kraju. Da. To je 4 države. 4 države. A nisi izašao iz klinike. Ulazi Šabac u prvu ligu, to je velika stvar u ono vreme. U Jugoslaviji kad ste ušli. Kako je to izgledalo tada? Pa kako? Mi smo na polusezoni već bili prvaci u B ligi. Znači ušli smo bili. Pre nas smo isto borili sa prvim Partizanom pre godina dana iz Užica, ali među Partizan je ušao, sljedeće godine smo mi. Znači, kako će biti da god odeš puna hala i Milena igrati, Jazine, Split, Olimpija, Ljubljana, Tivoli, znači Bosna, znači fenomenalno. Partizan, Zvezda, Stara Jugoslavija, košarka bila najjača u Evropi, Jugoplastika tad prvak, znači u Zorka, hala, svaka utakmica 5000 ljudi, znači bilo ekstra. Gde god je bilo publike dosta, ja sam voleo da igram. I dosta se voleo vamo, Levice, Cetinje, Podgorica, Budućnost, o, tamo je bilo Mornar bar u staroj sali Jugoslavije, škola, ove, kod puna, jest, jest. Da, da. Da je bilo sve puno. Je li tako? Sve. Pre neki dan ti je bio drugi rođendan. Da, 18. oktober 1991. godine. Takav poluga mi ne može da promaši. Mi smo krenuli na utakmicu sa Zvezdom, da igramo prijateljsku i ja u životu nikad nisam došao ranije, tad se pogodilo pola sata ranije. I gazda Davidović, Boban i Ive tada, da nas vozi, Stepi kaže, ajde Sučević i još jedan klinac s nama i da je krenemo za Ber. Mi smo krenuli i od rumunske rasnice 15 km počeo mrak da pada. Ja sam vidio neko svjetlo i nestao. I ja Bobanu kajem, Boban ima nešto izbred nas u dugo svjetlo, kad ono kamion se poprečio u sve tri trake, u dve ove i zaostavno. U onako očnicu, išli smo, Boga mi, 170, 180, ne znam ja tačno. Kočio je, ali mislim da smo 170 udarili i sreće udarili u gumu. Da nismo između guma, nego u gumu. Ja sam se držao za ruku, tad pojas nije bio obavezan. I on je pukao, mahinalno poturio, udarim u šoferku i ruku povredio. Snimanje u Šabcu, vratio se ponovo, ništa nije polomljeno, stavljali longetu, nosio 15 dana, posle toga terapije, ne, ruka ostala kriva. Što ste rekli doktori tada? Pa ništa, kao da se mi samo ugruvao, da nema preloma, nema ništa. Ja sam posle toga išao na VMA da probam da prišem, ovi mi rekli ne diraš ništa, kako ti tako, ti sam pazio da udriš ponovo. I tako sam igrao, znači od 90. I tako si igrao još 20 godina? Još 20 godina. Pa, malo dok nisam se ono, privikao, ali skraćena poluga, ali šta ćeš, uspeo sam i tako. Ulazi. Ulazi. Ulazi, ide i dalje. Posle sam ojačao zglob, morao sam. Morao si zglob da ojačaš. Se raspala Jugoslavija, pamtim da smo mi od tad krenuli, 91. godine, da, da je da. Boban Davidović uzeo Iva, uzeo klub i da smo odigrali ti 6-7 godina na vrhunskom nivou, da smo bili među 5 ekipa uvek na kraju prvenstva. Jeste, bili ste uglavnom 3., 4. Jeste, i da je hala gimnazije bila puna 2 sata pred početka utakmice. Znači, stvarno smo igrali, bila ekipa dugo na okupu, znali se i postizali smo dobre rezultate. Šta, jedan mali Šabac, 98. godine, 97. 98. igrao kupra Divaja Korađa. Da smo mogli da prođemo u četvrtfinale, da Vlatko Ilić nema baš 2 penala na 4 sekunde do kraja u Poljskoj. Da li si tim u to vreme malo je bio svestan svoje reputacije kako te ljudi malo gledaju, Ivan Šapcer. U novinama je često pisalo o tebi
kao ima neki čovek, ima preko 30 godina i školuje svakome, Tomaševiću, Giliću, Koturoviću i svakom od tih, jeli, što se kaže, viđeni. Tri poena prednosti za domaće košarkaše, naravno timeout zatražio je trener Partizana Ranko Žeravica. Ima jedna anegdota, pričao mi je tvoj zemljak, Mića Berić iz Bogatića, kad kaže da je njima Ranko Žeravica na poluvremenu utakmice protiv Ive ušao u slačionicu i kaže, gleda ih ovako, oni gume, ne znam, 20. I kaže Ranko, kaže, a mislite da sam, ću ja da vam kažem kako se čuva Mika Grošanović? E pa neću. I okrene se. Znam za to. Gledao sam na YouTube, čini mi se da je bilo, to sam video. Ja nisam ni bio svestan toga. Skroman. Odigram utakmicu, završim, vratim se među moje ljude tamo u selo. Svi me hvale, tapšu. Bravo, majstore. Moje dođem da daju mi na loptu, igraj 40 minuta, odradi. Odradim koliko mogu. Hvala Bogu, tad je išlo sve. Dobro se treniralo, radilo, pobeđivali. Nije bilo povreda. Nije mi bitno kogodi, koja god ekipa, dalje Lovćan, dalje Partizan. Dao sam svoj maksimum, odigram dobro. Tako i došlo ti 30 koševa, 20 koševa, 40 koševa, kako kad. Znači, ovdje je počela tvoja fudbalska karijera. Jeste. Ovdje, iz osnovne škole, još kao kadet fudbalskog kluba Duško, posle toga mladinac i od 16. godine senior. Znači, i do 48. godine. Šta, igrao si sve vrijeme fudbal? Igrao sam uporedo sve vrijeme. Dobro, osim kad si bio u Beogradu. Dobro, ja kad sam bio zauzet s košarkom, nisam sve utakmice odigrao, ali u suštini čim sam bio slobodan, dolazio sam i igrao sam fudbalske utakmice. Po statistici neko što vodi profesor Kolarić, znači drugi strelac sam fudbalskog kluba u istoriji Duška. Znači sve sam igrao, sve što nisam bio golman. Fudbal mi je dao brzinu. To sam koristio na fudbalskim, na košarkaškom terenu. Znači bio sam brži od svojih protivnika i to mi mnogo značilo. Dosta klinaca ovdje trenira. Jel da? Da. Ima jedan dečko radi s njima. Tu oko 20-30 klinaca trenira svaki drugi dan. To je to. Ova seniorska ekipa već slabije, ne da treniraju. Igraju skoro od nedlje do nedlje, ali ima deca treniraju. Što je bitno. Da, deca su angažovana. Da. Da 48. i fudbal i košarku. Koliko ti to nedostaje sad? Pa sad mi nedostaje, pošto me počela kolena izdala. Malo je sad i kuk. Nedostaje mi, voleo bi. Samo da do noge nisu, nema šta podmazuje više. Iscrpljeno sve, a nedostaje mi. Jesi razmišljao nekad možda, je li te povuklo nekad da odiš u inostranstvo? Pa, u to vreme nije, veruj. Sad kad bi promenio i vratio, možda bi i otišao. Ali u to vreme ne. Jer ipak kad, ja volim kad ustanem, vidim moje veliko dvorište, pogledaš levo Cer, desno tamo Majevica, Drina blizu, Sava blizu, lepa Mačva, ravna, čist vazduh, sve. Tako da me grad, ja sam 20 godina igrao u Šabcu, nisam nikad stanovao. Putovao non stop, ti 20 neki kilometar. Ujutro na trening, uveče na trening. Znači, dva puta dnevno sam odlazio i dolazio. 20 godina tako sam radio. Prve godine ono sam dolazio i išao autobusom, nisam imao auto, klinac kao sam bio i to. Ali ništa mi nije bilo teško. Koliko sam puta sam od Bogatića do Klenja otišao pješke, nije bilo tada autobusa, nije bio Pavlovića most. To nije bio saobraćaj veliki. U Mačvi najlepše. Jer smo mi Mačvani privrženi u svom kraju i rijetko ko odlazi. Koji su to benefiti života na selu? Kako bi ti to predstavio nekom mladom čovjeku danas? Pazi, ima dosta odricanja rada. Ali ko voli to da radi i ko voli svoje dvorište veliko da ustane, da udahne čist vazduh, da sedne ujutro sa suprugom, popije kafu, da se dogovara šta da radi. Odrastao sam tu, kao dete rođeno, odrastao sve i ja ne mogu bez njega, naučio sam. I izumire selo. Sve manje se bavi time. Nije im isplativo da držete krave, da nose mlijeko, da prodaju. Nisu zadovoljni cenom. Dosta posla ima, da se spremi hrana, da se spremi sve za krave. I narod odustaje toga. Gdje nas to vodi uopšte? Pa, to ćemo to vidjeti, ja ne znam. Ali, je li ti krivo kad vidiš kako to izumire? Pa kako nije krivo, ako ima u mojoj ulici ima 20 kuća što sutra neće biti niko. Sigurno, i više. Ima i sad što ne ima, što je prazno. Kad sam bio klinac, 18-19 godina, to u školsko dvorište leti, nismo ga da uđeš
popodne u 17 časova kad počne da se igra košarka, fudbal, to je bilo puno. Evo sad imamo i reflektore smo napravili, sve stavili, sad nema nikog da igra lopte. To je problem. A pre smo se vraćali s plaže, sa Drine, da dođemo do 17 časova, da zauzmemo mjesto da mogu da igramo. Jer ako zakasniš posle, ne možeš da igraš. A sad je došlo da niko ne ide da se bavi. A ipak ima dece, igraju sport. Pa dobro, tu sad škola radi. Imaju dece vjerojatno fizičko. Evo vidim, tu je i nastavnik. Inače, moj školski drug. A ja, evo ovdje sam ja počeo da se bavim. Košarku. Su ovakve bili koševi, su ovo neki ili novi? Tu menjale se table, pošto su drvene, pa od vremenom propade. Kiše, sunce, jeste, propada. Samo vidiš, sad nema mrežica. U moje vreme nije bilo da i nema. Jer ovdje ti je od 5 sati leti popodne, pa do mraka, znači igrao se basket. A na fudbalskom terenu malom, tu je fudbal. Znači ovdje je vašar bio leti. Međutim, kako godine prolaze, sve manje djece interesuje se. Si išao u Šapcu i srednje? Ja sam ovdje završio u Bogatiću usmjereno. Sjećam se dobro da sam dolazio u jutarnjim satima, oko 9-10 sati, i ostavio skoro po ceo dan da lupam loptu. Imao sam dve kruške i jednu česmu. Tu sam jeo krušaka, pio vode i nisam išao kući da ručam. Znači, po ceo dan sam tu lupao loptu, igrao. Misliš da će se vratiti ta neka vremena kad su... Pa ne znam. Teško. Ne verujem. Ja sve manje djece voli taj. I fizičko da rade, ali to moraju. Ali i to ne bi rade, da ne moraju. Koje su prednosti i mane sela, pogotovo evo u današnjem? A mane sela što se radi dosta. A prednosti što proizvodiš za sebi za hranu, sve što ti treba. Ne kupuješ, ne znaš da li je prskano, da li nije. Sve to ima kod nas u bašti, pravimo. To su velike prednosti. Znam šta jedem. Koliko je to bitno danas? Kako nije bitno? Uvek je bilo bitno, ajde da kažemo, ali u današnje vreme pogotovo. A mane što se radi mnogo, to je. I što treba još. Malo više da se posveti selu, da bi da deca ostala na njemu. Ove godine kukuruz, sljedeće ide pšenica. A što to tako ide unakrsno? Pa zato što plodored pravimo, a to najviše treba nam zbog stoke, svinja koje hranimo. Jedne godine kukuruz, jedne godine žito. I nekad ubacimo i cokret. Uspevao si da u isto vreme, dok si profesionalni košarkaš, budeš i domaćin i poljoprivrednik i sve to. To je i tada zvučalo nesvakidašnje, a danas tek možeš misliti. Kako si uspevao da balansiraš sve to i kako je to izgledalo? Pa, kad se napravi dobar raspored, ništa nije teško. Najnezgodnije je bilo što su deca i supruga Miljana i deca odrastali bez mene. Pa nije bilo lako. Jer napravio sam neki raspored sa Stepandićem kad sam dolazio, recimo kad sam bio u Čačku, kada dođem na trening, kad dolazim kući, tako da sam dva put nedeljno dolazio kući i vikendom bio, posle utakmice znači. I nije mi to bilo teško kad znam šta me čeka kući deca, žena, da ih vidim, sve. I tad kad dođem, malo pomognem Čalu u to vreme, pošto on bio već stariji. Ali ništa mi nije bilo teško. Jer misliš da danas nema vremena za to? Mislim, mlađi košarkaši i tako, sportisti. Uvijek ima vremena koji ima volje. A, jes, to što kažeš. A, da. Opa! Jel ti ovaj rad, sve i ovo, to pomognu možda i da ostaneš u formi malo i da budeš predan? Kako ne, pazi. Razvijaš mišiće, sve. Jer u suštini ja dok sam igrao košarku, nikad nisam prekidao. Poslije toga nastavljam fudbal. Rukomet i posle toga počinje kraj jula, početak augusta pripreme i uvek sam dolazio spreman. Jer znam dok sam bio klinac, ono 20 godina, oni stari igrači tjeli da mi tuku koliko i ostavim na 200, 500 ili 1 metara. On dođu nespremni, pa meni je ovo odgovaralo.
šta najviše voliš od seoskih poslova? Pazi, nema šta voliš. Radim šta moram. Sad se radi, evo, sad stiže setva, sad treba da se seje pšenica. To sad ćemo oko toga da se angažujemo jedan desetak dana. Posle toga spremamo se za zimu. Evo, radili smo i drva i sve. Da se grejemo i hraniš onu stoku što imaš i uživa se jedno, dva, tri meseca. A kad krene proleće? Kad krene proleće, ponovo idu radovi, kukuruz da seje, sprema se, radi. Okreće se, svake godine sve isto. I nije dosadno? Nije dosadno, sad će biti dosadno. Kad ima posla? Pa, kad ima posla, radi se i nije dosadno. Kad nema, da izležavamo se, grejemo se i to je to. Karakterno, koliko ti je to pomoglo u ostvarivanju profesionalne karijere? Pop, čuj. Prvo, patrijarhalno vaspitan, poštovao starije, slušao roditelje. S njima sam tu, znači ostao, na svojoj dedovini. Sve u svemu, sve pomoglo. Znaš kako kažu ono kod nas, ono seljački jako? Jasno, razvijanje tela samo sebi. Da li držiš lopatu, da li držiš vile, bilo šta držiš, da potegneš nešto 10, 15, 20 kila, da malo da napne se sve. Nije samo čista ono, teretana i ajde diš tegove. Si išao ti u teretanu ovako? A jesam išao, ali slabije zbog ruke, nisam toliko baš. Aha, aha. Ja sam radio, ali nisam sa velikim teretom i to... Pa tebe je teretana bila na imanju? Pa na imanju, to mislim, normalno. Se podiže stalno džak 50 kilograma. Ne znam, nija šta, svi mišići rade. I to ima uticaja, sigurno. Znaš, kažu, Larry Bird je skratio svoju karijeru jer je upropastio leđa kad je majici kopao nešto oko kuće. Vidiš ti, ti si produžio. Da. Tebi nije smetalo. Svi ti radovi u polju i to. Ajde, Miloš, ovo je veliko. Da, da, ajde. Ajde, hvata. Oba, baca. To. Ajmo ovaj. Evo, može se sam. Sad možeš doći da se greješ 15 dana. Za dnevnicu. A ja. Opa, Boga mi, bit će ovdje posla za sekiru. Oju. Da li ti je poljoprivreda i sve to, da li ti je, kako možeš da uporediš to sa životom u košarci? Jesu li slični? Oni su, veće su pare, recimo, u košarci. tu nema šta. A ovdje si, košarku si dva sata prepodne, dva sata popodne, a na poljoprivredi si ceo dan. I košarka daje više. A nema time-outa u poljoprivredi? Pa ima, napravimo i to. Pa, mi smo nadničari pa sad moramo da radimo da nas neko tera. Napravimo i pauze kad treba, kad ne. Na svoj si na svome. Niko te ne tera ako ne možeš stani, brate, i to ništa, ono, strašno sad. Odrasto si u porodici poljoprivrednika i generalno u toj dugoj tradiciji. Taj duh, ta etika što si nas, to ti sigurno koristilo u košarci. Pa kako nije? Sve. Znam kako se moji roditelji mučili, šta su radili, da bi meni nešto obezbedili, da bi stekli, da bi ozidali, da bi me napravili. Gledam koliko su znoje prolili i to je teško zaraditi te pare baš. A vamo, odigraš 40 minuta. Ideš kući, čekaš prvi, dobiješ platu, mislim, pare te. Razlika je bilo za raditi. Jel da? Ma. Da li si baš zbog toga umeo i više da ceniš svoju karijeru i sve to što je išlo s tamo? Pa, su normalne stvari. I cenio sam i karijeru i novac. Ne znam koliko sam i tuzno i prolio da bi nešto zaradio i stekao. Porodica je također jako veliki deo tvoje sportske i životne priče. Pominješ roditelje od kojih si nasledio imanje, pominješ sada i suprugu i sinove koji također se bave. Sin, ajde, ni jedan da kažem, koji se bavi. Dobro, ne mogu da kažem da i mladenka dođe i on pomaže. I on pomaže. Moramo. Moram malo ga očeš. Zajedno smo jači, znaš šta kažeš. Moram malo da ga očeš. Kakva je uloga porodice tebi i šta misliš generalno ovako porodica, koliko to znači jednom profesionalcu, neću kažem sportisti, nego generalno profesionalcu imati takav temelj za sebe? Svi mi radimo nešto i da bi sutra imali nasledstvo i borimo se da im obezbedimo što više. Znači, porodica, to ti je stup, kuće cele, žena, deca,
Hvala Bogu, sad sam dobio i snajku i unuče imam. Mogu te da sam dobio i veću volju još sad više da radim. Ma, tu porodica, to ti je osnovno da imaš nešto u životu, da znaš zašto radiš i što živiš. Odgajali smo, hvala Bogu, dva dobra momka. Nemanja je ostao da nastavi tradiciju tu, da živi. Mladen igra košarku tamo, da li će se vratiti, da li neće, a prije mislim da neće, u selo. Nemanja je bio u drugoj priči, u drugom svetu. Nemanja se odmah opredelio. Jeste. Da ne bude košarkaš. Nemanja nam je na utakmici. Pa počeo košarku, pa onda prešao fudbal u Maču Šabačku, pa i tam treba strči, pa onda prekine neć ništa. Na kojoj mi kad na utakmici on ubatio cuclu? Pa protiv Peristerija u Kupra Diva Koraća, u teren. Sjeća se na drugoj strani dešavalo ovamo. Mi igrali, a on na drugoj bacio. Inače, bili su na svim pripremama obojica, nisu preskočili. Pa čak je Mladen i na jednoj pauzi ostao stoni tenis da trenira dok ostala deca spavaju, imaju popodnevni odmor da usavrši da bi pobedio. Čovjek da bi postigao neki rezultat, uspjeh, mora da ima podršku porodice. To kad imaš, da te u leđa neko gura. Znači, sigurno da ćeš postići taj uspjeh. Zato se boriš porodica, znači deca, žena, roditelji, da su živi, da li nisu. Unučad, znaš zašto radiš, zašto živiš. Jer to je to za mene. Ali u suštini zavisli su pravi ljudi. No. Nemanju smo ženili, još Mladena je. Polako, kad bude pravo vreme za to. Među ljubiteljima košarke 90-ih ti sloviš za gotovo mitološkog lika. Šta ti misliš kada bi evo rekao iz trećeg lica, šta je Mikan Grušanović ostavio košarci? Pa ne znam šta bi rekao sad, zato šta je ostavio. Ostavio je da gdje god sam se pojavio, u kojem gradu, u kojoj hali, da su me tapšali, voleli. Mijajlo Šanović, kapiten ekipe, kažu sportista ovdje u Šapcu, od glave do pete. Da se ljudi sećaju ko je pratio u to vreme košarku i danas dani. Šta sam bio i ko sam bio, na gdje god odem u koji grad, svi me ljudi znaju, nekome ne znaju svi, ali nekome prepoznan, zna i priča kako je bilo, šta je bilo kad se igralo, znaš što to nešto znači, što sam vredeo u to vreme i to mi je drago.